Aleksandre, kako izgleda vaše vreme van skijanja, odnosno van staza? Kako ga provodite? Pa pošto ja nisam od onih koji je u jako dobroj kondiciji, koji posle skijanja sve ovo drugo možda radi, što sam već rekao, onda uglavnom se odmaram ili šetamo. Ono što naista meni predstavlja veliko zadovoljstvo, to je da i što jeste, da kažemo, jedna specifičnost Kopaonika, to je da postoje određena mesta gde čovjek može da dođe, zaista da se osjeća u jednom, da kažem, da ima osjećaj jednog ambijenta kao što je bilo nekada dan. To je sigurno nešto što upotpunjuje kompletan užitak, kao što je, da kažemo, Koliba tu na Malom jezeru, kao što je Koteča, naravno, kao što je Hani Bani ili Vuče Saza. Mislim da su to jako lepa mesta gde čovjek može da svrati bilo za vreme skijanja, bilo za posle skijanja, isto tako, naravno, i Planinski dom Mrtanj, koji je već onako, što se kaže, legendaran. I mislim, to je u principu to. Kada ovako dođe na 2,5 dana, onda teško da mogu sve ovo drugo isto da radim. Naravno. A u šta se najčešće opuštate u tim ski bifejima koje ste pomenuli? Mislim, to je više pitanje druženja. Ako je negde vreme ručku, onda ručak. Ako je za večeru, onda je opet druženje. Ništa, nešto specijalno. Šta vi slavite? Dan zaljubljenih ili dan vinara? Naravno, dan zaljubljenih, a to što je još i dan vinara za vreme dana zaljubljenih, to je nešto što, zato što volimo vino, onda to još da vam dobro dođe. Ali naravno slavimo dan zaljubljenih. Znači, dan zaljubljenih uz vino, odlično. Mi smo pitali sve skijaše i bordere koje smo jutro zatekli na stazi šta su oni proslavili, pa pogledajte. Juče su bila dva praznika, dan vinara i dan zaljubljenih. Šta ste od toga slavili? Stavili smo dan zaljubljenih. Ni jedan ni drugi. Dan vinara. A sa kim? Sa suprugom. Dan prvi koji je bio? Vinara. Vinara. A nisam ništa. Nisam imao vremena. I jedan i drugi, naravno. Dan zaljubljenih uz vino. Trenutno ništa, posle na službenom skijanju, tako da nismo imali priliku da slavimo bilo što od toga. Dan vin. Dan zaljubljenih. A sa kim? Sa društvom bili smo u sobi, tako zezali se. Pa, nažalost, same. Bio sam na kopu, mislim, nisam nešto posebno slavio, ali sam čestitao, mi se čestitali, tako. Sa društvom, ni ovde ne. Ne, sa nekom posebnom osobom? Ovde ne. Tu smo zajedno svi slavili, društvo iz Beograda. Šta mi draži? Pa, ovaj, dan zaljubljenih. Dan zaljubljenih. Dan zaljubljenih. Dan zaljubljenih, naravno. Dan zaljubljenih. Dan vin. Draže, dan zaljubljenih. Draži mi je dan zaljubljenih. Dan zaljubljenih. Pa nekako su povezani, vino i zaljubljenost ide zajedno. Jednako su mi draga oba, ali ovaj drugi više nije aktualan pošto smo odavno zaljubljeni. Aleksandri, koliko dobro skijete sa obzirom na to da skijete u 2002. Pa, ja mislim da onako dosta, dosta solidno skijam, mogu znači da skijam na svim stazama. S te strane, da kažemo, sam zadovoljan, nisam još zadovoljan, jer mislim da mogu mnogo bolje da skijam i to je ono što tek treba da, znači, u vremenu koje dolazi da naučim. E dobro, a gde najčešće idete? Koja vam je to omiljena staza? Pa najčešće znači idem na Duboku, bilo crvenu ili crnu. Mislim da su to, da kažem, dve staze, pogotovo u jutarnjim satima. Znači, kada nema gužve, kada je sneg zaista još vrlo, vrlo kvalitetan, onda možete za kratko vreme dobro da se naskijate, ali u principu volim da idem na sve staze. Znači, pogotovo onda kada malo duže ostajem, onda volim znači, da vežem i sve zajedno do Gobelje, pa posle da nazad. Bili jednostavno, to je nešto što neka promena ovako, kada se stalo na jednoj stazi, onda posle izvesnog vremena postane dosadno. Ali, zato i kažem, mislim da, znači, stvarno ima mnogo lepih staza odnosno na Kopaoniku i volim na svim stazama da skijam, ali ako me pitate već na koju najviše, onda najviše volim na Duboku. Mi smo napravili kratku priču o knježevskim barama. To je plava, kratka, ali vrlo simpatična staza i nije baš toliko preporučljiva potpunim početnicima. Vi ćete sada čuti nešto što verovatno do sada niste znali o knježevskim barama. Knežerske bare omiljena su staza mnogih kopovničkih instruktora. Naime, ova staza je jedna od najširih na Kopovniku, te je idealna za uvežbavanje carving skijanja.
Staza broj 14, popularnija kao Kneževske bare, dugačka je 790 metara, dok je visinska razlika 150 metara. Instalacijom tipa tanjir do početka ove staze stižete posle vožnje od 4,5 minuta. Izlazna stanica je na vrhu Mali Karaman i trasa je okrenuta na jug, tako da vrlo često sneg većim delom okopni. U dnu se spajaju dve prečice. Jedna dolazi sa leve strane, sa vrha Ledenice, a druga odlazi na desnu ispod Duboke 2 pa sve do početne stanice Duboke 1. Do staze se može stići bilo kojom žicom koja izlazi na vrh Mali Karaman, zatim prečicom koja polazi između Ledenica i Bele reke 2, kao i sa vrha Duboke 2, odnosno Karaman grebena. Ova staza opremljena je instalacijama za veštačko snežavanje, te će se i u slučaju nedostatka prirodnog snega skijanje nesmetano odvijati. Bez obzira na to što su Kneževske bare obeležena kao plava laka staza, namenjena početnicima, ne bi bilo na odmet da obratite pažnju pri kraju ove staze, jer je tu strmija i sužava se. Svedoci smo da nema snega, da do sada bar nije bilo toliko snega u toku ove sezone. Kako ste zadovoljni sistemom za veštačko snežavanje? Odlično, mislim da je odlično. Znači, sada su stvarno izuzetno dobro pripremljene i s obzirom da ima jako malo prirodnog snega, rekao sam već da čovjek koji dođe za 2,5 dana može jako, jako dobro da se naskije. Mislim da Kopaonik zaista postaje jedan vrlo, vrlo ozbiljan skijaški centar. Kako čuvate vašu ski opremu? Je li posvećujete pažnje? Posvećujem pažnju, čuvam je u podrumu, je čuvam. Šalim se, kažem, oprema zaista stoji u podrumu, u principu se samo održava, pošto je već navikla na to, ali s obzirom da stvarno nemam puno vremena da mogu da provedemo toliko godine na skijalištima, znači da se skije ne troši toliko puno, onda mislim da recimo svake druge godine kada dođem, bilo da je to na Kopaonik ili negde drugde na nekom skijalištu, onda da se skije u servis, oni ih prepeglaju kako treba da bude i to tako traje. Adekvatno ih srede. Jeste, upravo to. E dobro, mi smo imali prilike da popričamo sa zaposlenima u servisu Mitko, koji su nam rekli eto kako treba da vodite pažnju o svojim ljubimcima, što skijama, što bordovima, pa evo pogledajte kako da sačuvate tokom sezone i van sezone svoje skije i bordove. Prema rečima Dragana Micića Micka, koji usluge servisiranja skije pruža već 27 godina, ova praksa je neophodna jer doprinosi njihovoj većoj preciznosti i lakšem manipulisanju. Preporuka je da se skije za rekreativce servisiraju jednom u 7 dana, dok takmičari ovu praksu upražnjavaju svakodnevno. Prvi korak je brušenje klizne podloge i izvodi se mašinskim putem. Naime, svaka skija je predviđena za bar 100 kompletnih servisa, a da umeđu vremenu ne izgubi svoja bitna svojstva. Evo kako izgleda izbrušena skija, a kako izgleda skija koja nije brušena. Zatim sledi korekcija oštećenih delova klizne podloge koji se vrši tehničkim materijalom zvanim Petex uz pomoć brenera koji se upotrebljava tek pošto postigne radnu temperaturu. Nakon što se sa glatke površine skija ukloni višak Petexa, takođe mašinskim putem, sledi oštranje rubnika kojim se postiže da skije budu preciznije i jednostavnije za upotrebu. Poslednji korak pred glancanje skije je nanošenje maže. Najprve utrljamo na jednu filcanu traku koja ima fen koji ravnomerno to rasporedi, ovde četka koja je u glanca. Za takmičare se preporučuje ručno nanošenje maže i to više slojeva ili koktel različitih maža. Micić je pokazao i kako to izgleda u praksi. Važno je da se pegla na jednom mestu dugo ne drži. 15 do 20 minuta je potrebno da se skija ohladi. Parče plastike koje se služi za skidanje maže. Pošto se ukloni višak maže, ostaje još samo da se skije iz glanca četkom koja je slična onoj za obuću. Dragana smo pitali i postoji li razlika u servisiranju skija i bordova. Kod race bordova i kod skija skoro da nema razlike. Kod freestyla postoji još jedan postupak, to je obrada rubnika nije na ovaj način, to je malo drugačije. A opet i freestyleri vode računa da kod svoje pripreme, zavisno od toga kakvi su snežni uslovi, koriste adekvatnu mažu za taj dan ili za taj sneg. Aleksandre, kad nam se vraćate na Kopaonik?
Ne mogu tačno da vam kažem, ja bih voleo što pre, ali to sve zavisi od nekih drugih obaveza. Nadam se da ću sigurno do kraja ove sezone makar još jedan put ovako na dva dana doći. A kažite mi, šta je vaša preporuka za sve one koji dalje razmišljaju o tome da li da dođu na Kopaonik zbog ovakvih prirodnih okolnosti? Pa da posluše ono šta razmišljaju da dođu i da uživaju ovde. Nema ništa drugo da se kaže. Znači, zaista jeste lepo, pogotovo kad su ovakvi dani. Mislim da sada, kako vreme bude išlo, sve će da bude još i lepši dani prema tome. Mislim da svako ko ima potrebu i mogućnosti da dođe na skijanje, neka dođe ovde. Vama hvala puno što ste bili naš današnji gost voditelj i eto, nadam se da vam je bilo prijatno uz nas i nadam se da ćete se uskoro vratiti. Sigurno. Sponzor emisije Kopaonik na Avali, Verano Grupa.